Ma da je to učili neka agresivna situacija. Pa imamo onoga koje možda započne, imamo onoga ko učestvuje u njoj, imamo onoga ko skače za ekipu. Mina je uvek na to negde onako. Jel to Mina? Mislim, ja znam svoje dete najmanje, ali nije ono uopšte agresivna i ratobana. Ja ne znam šta nju to izaziva, ali vidim da skače non stop. Ulazi u profora, to razvađala nije. Ali ono da ljudi čeru što je nego da bije već po koji put to. A to su ljubavne priče. Da, jel vas je to iznenadilo? Da, i prošli put kad ga sam gitarom gađala isto. Isto ga je vrlo po zvorište i gađala ga. To mi baš ne liči na nju. Sad ovo što skočila na Janjuša, to mi je liči na nju, ona je tako prosto. I od svih muškaraca koji su u tom momentu bili za stolom, skočila je Mina da ga drži da... Da, i po cenu da je dobila batina i ne bilo šta da se desi sad, da neko slučajno bi skočila, pogotovo što na Janjuša jako voli. Ne bi verovatno dozvolila da vam upadne u neki problem zbog nekog tamo, evo da... Janjuš je baš bio poluda. Ali šo, nema gde, nema, mislim, baš se pojavljuje onako u svim situacijama. Koji su to konflikti? Pretpostavljam najviše taj konflikt sa Zoranom.